inovativno, oštrog jezika, ludo perovanje. Sećam se Beovizije 2003. godine i pesme Januar ponoći ljube se svi. Riba do bola. Zapalila je stradu u to moje klinačko vreme. A onda su krenuli da se nišu hitovi. Mišo moj, zla barbika, ekstaza. E onda je zaista nastala ekstaza. Udala se za rastu tokom pripreme albuma. Počela da živi burnim životom. U to noći, kako pričaju i kako smo imali prilike da vidimo, se ugojila 120 kg. Rodila je ćerku i svi su mislili promenit će se. Ali nije. Nastavila je da živi istim životom. Iz besa i ljubomore tadašnjem mužu je izgrabala auto i na njemu napisala: Ja sam Ana. Da, pogađate. Govorimo Ani Nikolić. Predviđali su je veliku karijeru, ali gledajući sadašnje postupke, tone sve dublje. Kao Titanik. Niko nije očekivao. Sve češće je viđamo u alkoholisanom stanju, dok su je postupci skandalozni. Zakazala je i arenu, ali mislim da od toga nema ništa. I da oni koji su kupili karte neće povratiti svoj novac, jer se posvađala sa producentom, koji je imao velike planove za nju. Čak je i na društvenim mrežama objavio da želi da je pomogne da se izvuče iz alkohola i narkomanije. Ali da, Ana to ne želi. Mislim da Ana često ovih dana peva stihove svoje pesme, bitno da je nekad bilo lepo. I bilo je. Vatrena brineta nekada je punila klubove na svoj stasi glas. A danas je predmet sprdnje na društvenim mrežama. Na svakom njenom novom nastupu publika očekuje šta će novo uraditi paraćinska barbika. Gledali smo je kao prase u blatu, kako se valja po bini. Vrlo često ona isto i padne, a od onog stasa i glasa nema ni traga ni glasa. Kako se šuška po gradskim kuloarima, od nje su svi digli ruke, sve majke. Pukla i finansijski, kaže da nema ni 100 dinara u novčaniku, a nekada je zarađivala mnogo. Da li je kao u svojoj pesmi postala zla Barbie? Sad. Mnogi se nadaju da je ovo njeno trenutno stanje i da će se probuditi iz ovog ružnog sna. A ja joj kažem, Ana, probudi se i vrati se na tron. I da oni koji kažu da ne možeš, ti ih ubediš u suprotno da ti to možeš.